Gledaće te. Porodica Mišković iz Novog Sada živi pod tuđim krovom jer u njihovoj staroj kući vladaju nehumani uslovi za život. Tu niko nije ulazio 6 godina, koliko oni nisu bili tu. Laminat je propao, to vlaga je na skoro svakom zidu. Plafon otpada, krov je truo. Koliko ja znam, cevi su popucale za vodu. Vrata, prozori, ništa ne dihtuje. Znači, kuća je u katastrofalnom stanju. Nažalost, siromaštvo nije jedina muka koja ih je zadesila. Velika borba počela je kada su shvatili da je njihov neca teško bolestan. Samo znam da su mi izneli brata, da je sestrica držala Nemanju u naručiju i da je Nemanja bio ljubičast. I u tom trenutku se već znalo da nešto nije u redu s njim. Pored suočavanja sa teškoćama koje nosi necina bolest, neizmernu bol stvara nedostatak očinske figure. Pa da kažem, u dan kad je on otišao je na neki način moje detinjstvo prestalo. Mi smo deca, njegova deca, koja ništa nisu skrivila i ne verujem da bismo mi trebali da patimo zbog, da kažemo, grešaka od odraslih. Da li će kuća od srca uspeti da pomogne porodici Mišković? Da li ćemo decu izbaviti iz surovih uslova koji narušavaju njihovo zdravlje? Ili je svaka nada o boljem životu odavno porušena? Dan danas imam onaj, što ja kažem, malu mrvicu u tunelu, što vidim onako svetla, da neće bude zdrav, to mi je... Ne zdrav, mislim, koliko toliko da mu pomogu, samo da bude normalno. Ja hoću da Nemanja ozdravi.